Sećate li se Stefana Kolarskog, novosadskog manekena sa kojim smo više puta pričali? Verovatno ste navikli na to da ga posećujemo u njegovom domu, da pričamo o manekenima i modi, da otkrivamo njegove sposobnosti kuvanja kafe, kao i priče o nepristojnim ponudama. Ukoliko je vaš odgovor da, pogledajte i ovu priču, jer je ona povezana sa svakom našom pričom do sad, na malo drugačiji način. Ovog puta Stefan se ozbiljno sprema za odlazak u Peking za izbor mistera. Mi smo ga sreli u jednoj novosadskoj teretani. Pa ja sam sad svaki dan u teretani, ne znam, upravo sam došao iz Mađarske, bio sam u banji malo da se odmorim i došao u teretanu i tako ceo dan fakultet, prepodne, popodne teretana. Stefanov prijatelj Milovan jako puno očekuje od njega. On tvrdi da je Stefan ono što svetu treba. A šta vi mislite o tome? Pa, očekujem njega puno. Zato što mislim da je upravo on nešto što se traži trenutno u svetu i da će jako dobro proći. Sad sve zavisi od sudije ljudi koji će tamo da komanduju time. Ja sam odlučio da se pripremim onako ozbiljno, ne znam, da se dobro pokažem, predstavim našu zemlju, a Milovan je moj kolega, prijatelj i onda smo tu zajedno u teretani, kad je on tu treniramo zajedno svakodnevno. On je meni tražio veću svotu novca, da mu isplatim da bi to dobio i ja sam naravno to uradio, pošto sam ja najavio te fotografije i nakon toga on je meni govorio ružne stvari, kako je nikada neću biti model, kako nikad neću uspeti. Ne bi Stefan bio Stefan da se u njegovom životu ne dešava upravo sledeće. Naime, jedan bosanski dnevni časopis objavio je naš intervju sa Stefanom, tačnije priču o nepristojnim ponudama, gde su oni naveli ime nekoga koga nisu smeli i koga Stefan nije pominjao. Stefan ovog puta neće ćutati, iako je često imao problem sa medijima zbog svojih izjava. Moguće je čak i da će ih tužiti. Evo, ja ovih dana sam u velikoj dilemi, ozbiljno razmišljam. S obzirom da je BK jedan nedeljni magazin, neću ga imenovati, da je našu priču, naš intervju koji sam ja davao za Biber, preneo u pisanoj formi na duplerici na 2 stranice, preneli su o nepristojnim ponudama što smo pričali i napisali su ime fotografa, iako ja ime nikada spomenuo nisam. Napisali su ime Dejana Milićevića, ja tu osobu ne spominjem nigde. I tako da razmišljam ozbiljno da ih tužim, stvarno ne znam. Nikada nisam razmišljao o tome da se bavim time tužbama medija, ali izgleda da ću ovog puta biti prinuđen. Poznanik iz teretane do ovog razgovora nije imao pojma da Stefan ima veze sa manekenstvom, što govori o tome da Stefan u privatnom životu nije nadmen i razmažen. Dođe, uradi svoje u teretani i ode kući. Pa nije razmažen, ovako obično je povučen, ne pričam puno sa ljudima, on kad dođe uradi svoj deo posla, nikog ništa ne pita, ne zanima ga ništa, uradi svoje i nevidljiv je. Ali nikad, evo, sad sam tek saznao da je mister, eto koliko ja znam o njemu, mislim, vidim ga stalno, vežba, ali ne komunicira sa ljudima i to je dobro što je on povučen s jedne strane, znači nikad ne bi rekao da je on mister. Milovan je taj koji će Stefana odvesti na aerodrom, kao i taj koji će ga dočekati iz Pekinga, a mi ćemo biti prvi koji će imati priliku to da zabeleži, jer kako Stefan i sam kaže, Kanal 9 mu je omiljena televizija. Pa ja mislim da ću ga ja i voziti na aerodrom i čekati ga sa aerodroma, a mislim da ćete i vi biti tu. Pa ja očekujem od vas televizije da ćete me dočekati lepo, pa samim tim ne znam, dobit ćete neke informacije ekskluzivno, ipak ste vi Kanal 9, moja omiljena televizija, najpoštenija. Da li će Stefan osvojiti titulu mistera, ne znamo. Da li će Stefanu teretana pomoći u svemu tome? Možda. Ali ono što sigurno znamo je da šta god bude, mi ćemo biti prvi koji će to da zabeleži.